Aleksandar Vučić će uvek da brani Aleksandra Vulina. Nemojte da zaboravite nikada. 2019. godine je Vladimir Putin odlikovao Aleksandra Vučića i dao mu orden. Nije to bilo koji orden. Ja sam se prethodnih meseci zezao sa novinarima i govorio da je to orden za izvanrednu poslušnost. On jeste orden za izvanrednu poslušnost, ali se formalno zove Orden Aleksandra Nevskog. Orden Aleksandra Nevskog uspostavljen je još u Sovjetskom savezu i prenet je u Rusiju pod istim principima i uslovima se daje. A uslovi su sledeći. 20 godina posvećene civilne službe za Rusku federaciju. I niko ne može da ga dobije ko nije ispunio taj uslov. 2019. godine Aleksandar Vučić je ispunio uslov koji glasi 20 godina civilne službe, posvećene civilne službe Ruskoj federaciji. Na treći dan Božića 1999. godine Aleksandar Vučić položio je zakletvu Ruskoj federaciji i njihovom obaveštajnom aparatu. Tad je on bio ministar propagande, tako formalno se zvao ministar informisanja, u vladi Slobodana Miloševića. Nije Milošević bio predsjednik vlade, ali to je bila njegova vlada. I zakleo se na vernost Ruskoj federaciji. Izdao Srbiju i počinio veleizdaju Srbije. Evo sad ću joj vidjeti. I počinio veleizdaju Srbije. On je to učinio neposredno par meseci pred bombardovanjem, naivno i iskrivljenog uma, verujući da će Ruska federacija da brani Srbiju od bombardovanja koje je izazvao Slobodan Milošević. Dokaz za to vam je ovaj orden. 9. januara 2019. godine ukazom predsjednika Ruske federacije je dodeljen na godišnjicu, na 20 godina tog njegovog zakletva. To je verovatno za unutrašnju upotrebu, za spoljašnje nosioce tog ordena, verovatno važe neki drugi kriterijumi. Nema tu drugog kriterijuma. Ne postoji drugi kriterijum za unutrašnje i za spoljne. Aleksandar Nevski orden se dobija za 20 godina posvećenog služenja Ruskoj federaciji. Nema izuzetka. To je orden koji dobijaju civili, moraju da budu 20 godina u službi Ruske federacije. Proverite. Dobro. Internet je proveren. Internet je dostupan svima. Takav čovek, kao što je Aleksandar Vučić, koji je već 1999. godine sebe proglasio za veleizdajnika i obavezao se da služi drugoj državi umjesto svojoj, kada je došao na vlast i 4 godine nakon što je primio taj orden, on će naravno štititi i čuvati ruskog čoveka ovde, Aleksandra Vulina. Ja sam upozoravao već kada je bilo poznato da će Aleksandar Vulin postati direktor BIA, ja sam upozoravao i govorio šta će da dovede, do čega će da dovede to njegovo imenovanje. Uprkos tome, Aleksandar Vučić ga je postavio. On je znao do čega će to da dovede i Amerika je odmah rekla, mi nećemo saradnju sa obaveštenom agencijom Srbije koja je pod kontrolom Ruske federacije, što je veliki udarac za našu bezbednost, jer glavne bezbednosne podatke za sigurnost naših građana ova zemlja dobija od Amerike. Mi ne bi uhapsili Darka Šarića bez Amerike. Darko Šarić bi i dalje ovde vršljao sa svim svojim kriminalnim grupacijama da nam obaveštajne podatke i dokaze nije obezbedila Amerika. Belivuk,
bi isto tako vršljao ovde i još uvek klao ljude, ubijao i stavljao ih u mašine za mlevenje mesa, da nam obaveštene podatke i dokaze za njegovo hapšenje nije obezbedila Amerika. I kada vi izgubite saradnju sa Amerikom, to u prevodu znači da brojni kriminalni klanovi će ovde nastaviti da vršljaju i mi nećemo imati šanse, ali zbog ove vlasti zločinačke ni volje, da hapsimo te klanove. Ja sam sve to upozoravao u decembru. Bija me je pozivala na razgovore. Nju je zanimalo otkud meni informacije koje je ovde Putinov agent. Pa smo imali razgovore na tu temu. Ja sam ih tada upozoravao. Rekao, pa vi imate za šefa vaše obaveštajne agencije čoveka koji je pod kontrolom druge države. Na koji način vi mislite da sprečavate kontraobaveštajnu delatnost u Srbiji ako je šef te kontraobaveštajne službe pod kontrolom druge države? I tako dalje. Aleksandar Vučić će braniti Vulina kao ruskog čoveka, čak i ako u jednom trenutku dođe. Isto kao što i brani suludo odbijanje Srbije da uvede sankcije Ruskoj federaciji. Iako naši građani od toga mogu da imaju samo korist,